Ja sam zvao direktora Bobana Nikolića, on je pozvao Gordanu Simonović, urednicu, Da. i ona je rekla da su oni hteli da prave informativnu poruku, informativni prilog. Da li u tom informativnom prilogu, evo Gordana, idite. Ja ne smem da uđem u njihovu kuću, ali evo je urednica koja kaže da je ovo Znači, što je oni objavljeno nisu bio odazvali, informativni došli prilog. su, Izvolite. dobro jutro. I oni su Da, mi da li čak i poznate ovu ženu? poklonili, Da. dobro jutro, Dobro juče jutro. su mi došla ekipa i Nene, poklonili ne su prekini da ekipa i snimaš, kamera. molim. Ne, ne, ja moram da snimam, jer Samo izvoli. ja snimam nju. Aha. U čemu je problem? Ne Kažite vi znam, meni u čemu je juče... problem sa našom Aha, televizijom? znate šta je bilo juče? Oni su ljudi došli ekipa da snimaju moju devojčicu, Znam, ćerku. znam. E, međutim, moja devojčica je jedva držala na noge pošto ima povišen pritisak, Dobro. kao i ja. Dobro. Da mi izvinite, ja više nemam snage da stojim i sad sam sva po stresu. Dobro, šta ste vi Juče rekli, sam ja šta su oni izjavila izbacili? lično To da, mene interesuje, znači, ću ih taj veliki tužiti. snimak gde pomenula Da, sam tužit ko ću nam je vas. pomogao. Samo Za izvolite. laži, da. Laži? Da, laž. Pa znate Vi što da ste vam objavili kažem juče laž. iskreno, ja sam izjavila, na televiziji ima to gde sam ja izjavila sve. Da. Na nekom snimku je prekinuto nešto što sam ja izjavila. Ja to nisam ni znala, sinoć ja to ne obraćam pažnje na medije jer, da vam kažem iskreno, Gospođo bolje se Simonović, smo mi... bitni su piksi, bitni je rangitrans, bitna je kubiktrans Pa i ja sam to bitno je izostavila, unimetal, ja to nisam bitan je rekla Boban, zato što sam van sebi bila bitan je i... Boban Tolić i bitno je Jeste vi to Slaviša Svir. rekli novinaru? Ja to nisam izjavila, ja sam rekla gospodin... Ne, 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 jeste vi rekli to u kameru da se zahvaljujete? Vama se lično zahvaljujem, Jeste... Nenadu Paunoviću, i to stoji na PIK kanalu, ja sam to videla, taj veliki snimak. Ali ja nisam pomenula vaše saradnike, jer... Saradnici nisu bitni. Da, U i mi je bilo prilogu na mnogo PIK loše. kanalu. Da, bilo mi je mnogo Molim vas, u loše juče. prilogu na PIK kanalu. Nema mog imena, uopšte nije bitno. Vaše ime ima i Zoran Unimetal, ja sam izjavila lično. Toga nema u snimku. To je izbačeno iz snimka. To Zašto nije, ste izbacili prvo, to? to nije snimak, to je informativni prilog rađen po našim Ne, ja standardima. govorim o snimku, znam ja Znači šta je ja... informativni prilog. U informativnom prilogu treba stoji ko je sve pomogao. Ne ja, mene ste mogli izbaciti. Ne, da ja u raspravu ulaziti Ma, neću. Znači, ne, ne, prekini da ja me ulazim u snimaš, raspravu, imam ne pravo da snimam. dozvoljavam ti da me Imam snimaš. pravo da snimam. Znači, nećeš ti uređivati program koji ja Ne, ja uređujem. samo pitam zašto lažete. Ne, mi ne Vi lažemo. Mi lažete. smo... Kako? Ja Vi ću te... niste rekli rangitrans, Nenade, niste, nemoj... vi niste rekli kubiktrans, niste rekli Gde unim... piše šta mi treba da kažemo? Jeste vi govorili o Koje tim po... donatorima? Da li ste vi pomenuli te donatore? I ja sam Šta je bilo pomenula kad, kad sam ja pre pozvala? nego da Šta je snimaju, a bilo posle ne pre znam šta nego da sam pomenula, snimaju? a posle ne znam šta sam, samo znam da sam gospodina Nenada Paunovića naglasila i njegove saradnike koji su mi pomogli. Jer juče vi je Zašto toliko ste Nenada loše... Pavlovića izbacili? Zašto smo, a nismo napravili prilog o vama, ja se Ne, zaista ne o meni, izvinjavam. vi! Pa ja se ne bih pojavio na vašoj televiziji pa da ne znam šta, da padne bomba. Ja nemam Pogotovo vreme vi da se koji ove... šetate svuda i prolazite načinom koji prolazite, ali to je vaša stvar. Nenad Paunović je pozvao ljude koji su pomogli. Ti ljudi koje sam pozvao, oni su značajni, a vi njih niste Mi pomenuli. nismo radili prilog o tome i Nenade, nemoj da spočitavaš i Skloni nemoj taj da... prst. Ne pipaj me, tužićete. Skloni taj prst. Ne Samo pipaj ne me. diži prst. Ne diži I prst. nemoj da me Ne diži snimaš, prst. rekla sam. Ti si, nama si drska i bezobrazna. Ti nisi objavila. Ako želite da porazgovaramo, izvolite kod nas. Sa ovim čovekom ja ne razgovaram i nemam o čemu. Izvolite kod Šta nas. ti Vidim pričaš, da ste se čoveče Bože? uznemirili. Završite, izvolite, dođite kod nas. Ona je došla žena sa mnom Ja i sam nemojte da je rekla. uznemiravate jer ste lagali. I to je najbolje da okrenete leđa. Jer nemate obraz. Jako je bitno da čovjek ima Vidim da razgovaram sa ljudima koji su vas. obraz.